nama zvanično, izuzev preko grada Kraljeva i preko gradonačelnika, poslodavac još uvek nije obratio, tako da nemamo preciznu informaciju koji će to obrazovni profili biti i kakvi će biti uslovi za zasnivanje radnog odnosa. Vezano za samo pitanje kako stoji situacija sa brojem i kvalifikacijama radnika tekstilne struke, ukoliko je u pitanju proizvodnja tekstila, u Kraljevu trenutno se na našoj evidenciji nalazi oko 350 lica tekstilne struke, znači svih stepena stručne spreme. Ono što u principu, da kažemo, u analizi te kvalifikacijone strukture nije dobro, jeste da su lica uglavnom starosne dobi, ali to također ne predstavlja problem. Veoma je bitno da napomenemo da Nacionalna služba za zapošljavanje ovaj problem rešava putem obuka na zahtev poslodavca ili obuka za tržište rada. Evo, trenutno je aktualna obuka, upravo danas se završava obuka za šivače, konfekcionare u Elipsi. Konfekcija Elipsa već duže godina sa nama sarađuje i, da kažem, na neki način rešava problem. Apsolutno razumem domaće privrednike zašto osjećaju strah. Problem je obezbediti radnu snagu tekstilne struke, jer kao što znate, već godinama ne postoji ni škola, neko ko obrazuje te kadrove. Eto, prosto je to neki plan koji iziskuje određen duži vremenski period da se formira to odeljenje konfekcionara i šivača. Ono što mi u ovom trenutku radimo i čemu, da kažem, pribegavamo pri rešavanju problema jesu obuka na zahtev poslodavca, gde se za lica srednjeg ili ostalih stepena stručne spreme u periodu od 2 do 3 meseca vrši obuka u skladu sa zahtevima radnog mesta, tako da ćemo najverovatnije u skladu s tim, ukoliko bude imali potrebe, eto, prosto da čujemo u ovom momentu i samo poslodavca, kakve su njegove potrebe, tako ćemo se i organizovati. Ukoliko je zaista proizvodnja se planira da krene, recimo, od proleća ka jeseni, ja se nadam da ćemo imati sasvim dovoljno vremena da obezbedimo određen broj kadrova da mogu da započnu sa poslom.